kako odavde. Pa jest. Alo? Evo sad ću. Dobro. Uopšte nije jednostavno, a? O čemu se radi sa mačevima? Kako su vi krenuli s tim? Pa, valjda koji sva deca, dečaci pogotovo, što mašto neke vitezovima, neka tri musketara, D'Artagnan, čitali smo te priče, videli se valjda o tim nekim moralnim, pozitivnim, viteškim, da, ulogama. A inače je jako težak, kompleksan sport, nazovemo ga fizički šah. Da, zapravo koncentracija i nekako mirnoća, fokus i to kontrola pokreta i emocija, to je ono što je zapravo neophodno. Jeste, jer je to u stvari unutrašnja borba sa samim sobom. Iskontrolisati se potpuno i usput nadmudriti protivnika. Ja bi trebao tebe da napadnem? A ne, ti mene, aha, okej. Odmah, da. I onda ti ideš na mene, jel? Ma ne znam sve, Jedno, tri. Ja poprilično umirem na mačevanju. Uopšte nisam mislio da će to da bude toliko kao zahtevno fizički, ali onda se ispostavlja da jeste. A je li jednostavnije raditi ovo, mislim, okej, sa klincima, naravno se kreće iz početka i sve, ali to kako je s glumcima? Pa sa glumcima je lako. Mislim su svestrani ljudi, prosto rođeni, talentovani. A ne žale se glumci, čekaj, se ne žale glumci. Da ulažu, ne. Ne? Ne. Kad dođu na probu, ne žale se. Kad ne dođu, onda nikom ništa. I šta? Ja ne znam šta. On te napada. S čim? Koje su? Znači ja ću okrenem Ovo je sve okej. ovako Evo ga. i ovako. Ne, okej, ja ću biti vamo. Eto ga da. Nemoj da se izlačiš toliko. Kraći tvojku. Ne, dobro je, samo sad ti priđi do ovdje. Dobro. Čekaj. Tako je, i izlačiš ovdje, on te gađa u glavu, ti izlačiš ovdje. Ali ovo je nameštanje, razumeš? Jeste nameštanje. Čekaj, znači, ajde još jedno. A čekaj, koliko kluba uopšte ima? Mislim, pošto u Beogradu kapiram da ima, u Novom Sadu. Dosta, recimo, ajde, ok, Beograd ima 5 ili 6 klubova, ali centri su sad i Zrenjanin, 120 godina klub postoji već, mislim, još iz Australije. Pa Novi Sad, Subotica, Vršac, Šabac, odnedavno Niš, Leskovac, Lebane. Aha. Nemoj! Ajde još jednom, samo. Sad gledamo na ovim raznim tim serijama, to Game of Thrones i tako dalje. Poprično su popularne sve te borilačke veštine, pa se to sad odražava negdje i na vaš klub i na to, jel to zavisi od toga šta ljudi gledaju? To je sad njihova ta. Moji vršnjaci, moje godište, mi smo imali musketare i tako. To oni imaju Game of Thrones. Da li ima neka domaća serija, kako se zove sad, u snimanju je, ne znam ja. Sad ćemo imati, da, vidjet ćemo, da, nešto. Pa promenilo se iskreno, ja trenutno vršim upis u klubu. I vidim da je pomoglo dosta, ove društvene mreže danas su izuzetno popularne i to. Ajde, jel bude povreda nekih? Mislim, koliko je to često za... Eto, mačevanje, bezbedan sport, nema tu i tamo po neka modrica kod početnika koji se malo zanesu. Zaletao isto, ne, pa sudar neki, pa sudaraju ruku u ruku, pa navije palac možda. Znaš šta, mačevanje, koordinacija je neprirodna. Da, malo je, pogotovo ovim. Nije prirodno da hodaš ovako i da se ukrštaš i da zaplićeš nogama. Da. Pa ne, meni je ubedljivo najteže bilo to sa nogama, kako ću ja sad tu da se snađem, da nisam na pogrešno. I to prvo kad smo učili, zapravo mi to bilo, to mi je negde bilo najteže. Ovo posle sve sa rukama više manje okej, naravno. Nekako da gađaš kako valja. Nekako da... Iako bio sam uplašen da sad to neće, sad malo je čudna ta dužina, pa nisi siguran koliko možeš zapravo da zamaneš, a da nekog ne... Jeste. Ajme še, može?